Asim Jusufović iz Živinica, Bosna i Hercegovina. Ovde sa njim su tata i mama. Jeste. Nisam te ponizio, prva pesma Šerifa Konjevića. Čime se Asim inače bavi? Pa završio medicinsku školu i muzikom. Samo muzika. Prvi put je kod nas sada. Bio je klinicima. Zar ti, zar ti da mi stvoriš boli ja? Zašto tako, zašto tako, umrijeću ti dušo mlad. Zašto tako, zašto tako, umrijeću ti dušo mlad. Pa nek me ubije noć, ako sam zaslužio. Ako sam griješan bio, nisam te ponizio. Pa nek me ubije noć, ako sam zaslužio. Pa nek me ubije dan, ako sam griješan bio, nisam te ponizio. Eto, čuli smo, nisam te ponizio, za sada glasova nema. Sve sam s tobom izgubio, Šaban Šaulić. Dobro, voli da se smije ljudi, voli da peva. Medicinom se ne bavi. Ne još. Ne još. Dobro. Bila si žena, tebe zamoleo, ti meni nisi htjela. Ja sam tebe zamoleo, ti meni nisi htjela. Sve sam s tobom izgubio, od tuge se mlad propio. Od sveta me sad sramota, stajat ćeš me ti života, stajat ćeš me ti života. Oni ga gledaju, ali nema glasova. Ko bi mogao prvi da opali da? Ne mogu po licima da prepoznam. Trebali bi svi. Svi, a? Sve sam s tobom izgubio, od tuge se mlad propio. Od sveta me sad sramota, stajat ćeš me ti života, stajat ćeš me. Da, dva da, tri da, četiri da, pet da, evo ipak pet da, pa evo, u zadnjem momentu, šest da, pet da. Da, dakle, tek kad si završio drugu pesmu, žiri je glasao. Dobro nam došao, predstavi nam se. Hvala puno, bolje vas našao, ja sam Asim Jusufović, dolazim iz Živinica, Bosne i Hercegovine. Imam 20 godina. Čo sad tako reče? Prvi put si ovde. Bio sam u nekim novim klinicima. A ne, to je druga stvar. Dobro. Ajmo u backstage da vidim, mislim su ti tu tata i mama, odnosno roditelje, tako da? Jesu, Bro, da, jesu, tata i mama su tu, oni se raduju, pitao sam isto neki novi klinici, kako ste? Dobro, dobro. Što ste mi se stegli, malo nezgodno zbog kamera, jel tako? Jesu. Mama, radosna? Odlično. Odlično, je sluša sin? Naravno. Hoće da bude pevač ili lekar? Pa jedno i drugo. Pevač koji leči ili lekar koji peva?
Pevačko i leči. Jeste, dobro. Vojo, kad pričaš sa gospođom, ustani lepo, ispoštuj. Ne mogu, boli me noga, treba da perišem. Treba da perišem žučnu kesu, pa ne mogu da stojim normalno. Dobro. Jel Đoković, Aca, rekao, može? Rekao. Rekao. Đoković uzor i gemi seti meč. Dobro. Da vidimo sada, Asime, imaš 1, 2, 3, 4, 5 mogućnosti u stvari. Da. Slatka dilema. Da. E, vidi, baš si to lepo. Pa vidi Vikicu, pogledaj, vidi. Da, zašto ti ovdje mene prođe? Da, vidi Đorđa, pazi kako. Jo, vidi Svetlanu. A i ova strana vidi ovdje, Snežana, Mili. Nije lako, jel da? Ne. Nije. Da. Polako. Imamo mi vremena. Da popijemo kaficu jednu. A Zvezda može. Što igra? Može. Možeš. Hvala puno svima, ali biram cicu. Bravo. Mene? Da. Bravo. Mislila sam da ćeš Viki, da ćeš Snežu. Pa zašto ne? Ne, naravno, zašto drago ne? Mi je, dobrodošao. Bravo. Dobrodošao. Bravo, Svetlana. Potvrdeno. Bravo. Bravo. Da li još želiš nešto ili je to sve što si želeo večeras, pa sad to je to. Drugi put polako vidjet ću. Dovoljno za večeras. Jeste. Odlično, hvala ti mnogo. Reci narednom kandidatu da izađe, mi ćemo odmah da nastavimo sa matricom i sa muzikom. Hvala.